Ujedinjeni smo kao i uvek uspeli. Sakupljeno je 2,5 miliona evra za lečenje šestomesečne Vanje. U zahvalnost svima koji su pomogli, njeni roditelji kažu da bitka tek počinje. Kada će Vanja primiti možda i najskuplji lek na svetu i šta do tada? Sve to pitamo Vanjinu mamu, Milicu Malović. Ona je sa nama ovoga jutra. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro i vama. Dobro jutro obema. Pa evo, kada smo ugovarali ovaj razgovor, rekli ste nam da nemate informacije o tome koliko novca nedostaje i da ćete više informacije imati u petak. Tog četvrtka, pretpostavljam, ne znam da li ste mogli da pretpostavite da je novac prikupljen. Ko vam je saopštio radosnu vest? Četvrtak je bio neradan dan u Srbiji. Taj dan fundacija nije radila, ali to je bio proračun mog devera, Pavlovog brata, koji je vodio sve vreme našu kampanju i koji se sa nama borio do samog kraja, i on je čovjek tog trenutka bio siguran da je onoliki broj SMS-ova i uplata koje su taj dan legle i sa svim ovim što je zaostalo po prikupljanju kutije i svega, da je to bilo to, da je prikupljeno za Vanjin lik. I to je negde I u tom trenutku jedan deo tereta je nekako spao, jer kada smo svi dobili informaciju da ima još 3 dana do isteka roka, da treba da se prikupi velika svota, ja evo kada sam to videla bila sam nekako skeptična da li ćemo uspeti. Međutim, uspeli smo. I da li ste vi imali to negde u glavi? Jeste li dozvoljavali opciju sebi da se to neće desiti? To je ipak 1 milion evra za 3 dana. Da vam kažem, to se desilo čudo samo uz Božju pomoć. Naravno da se niko nije nadao da tako nešto može se desiti za 3 dana. Dok smo u kontaktu sa roditeljima druge dece koje su neka su od nas kupila pre novac, pa kažu da se nikome nije desilo da u 3 dana bude kupljena tolika suma novca. Ali ako me pitate kako smo se mi tu noć osjećali kad su nam saopštili, svi nas pitaju da li smo srećni, da li se radujemo. Nemamo mi mesta tu i mnogo prostora za radost. Znači, hvala svim. Jao, nismo baš. Ljudima, čujemo vas, čujemo. I da li mi živimo u strahu i želimo da to bude što pre, da Vanja primi svoj lek i da taj njen oporavak krene dobro. Kakav put je pred vama, o tome ćemo evo vrlo brzo, ali osim SMS poruka, da li je bilo ljudi koji su nudili i veći iznos, da li su vas ljudi zvali da se raspituju i je li sve išlo preko fondacije Budi human? Da vam kažem, ja znam da su me i posle poslednje tog uključenja, posle tih tog našeg videa, ljudi zvali i tražili od redakcija, televizija, naše brojeve telefona, od novinara koji su bili kod nas u domu i molili da dobiju naš broj telefona da nam doniraju novac. Ali naravno, to je sve upućivano na račun fondacije, jer ljudi s jedne strane jave se, žele da nam, konkretno, bio je poziv od jedne žene, dobro, nisam upamtila, ovim putem se izvinjavam ime, ali eto, znači, čisto primjer da se žena javi i da kaže ja želim da vam doniram, da vam pomognem. A masa je takvih ljudi koji nisu zvali samo nas. Tu su i naše dve tetke, moja sestra, Pavlova sestra. To su žene koje isto ne mogu da žive od telefona i od poziva i od ljudi koji zovu da pomognu. Na svakako mogući način. Ovom prilikom se stvarno zahvaljujem našim porodicama, svim našim prijateljima, kumovima, koji su bili s nama od prvog dana, od početka, dok je naša borba počinjala i bila jako teška, i ostali s nama do ovog zadnjeg trenutka, i kada su imali zašto da se poraduju, da je taj njihov deo, to je njihov, s jedne strane, uspeh, jer su zajedno sa nama uspeli da se prikupi novac i uz nas su i nastavljaju našu borbu za Vanju, i nadamo se uz Božju pomoć da će biti dobro. Nekako je sve došlo u poslednji čas i ceo put prikupljanja novca nije bio lak, a ono što je sve zaprepastilo je i krađa sa kojom ste se susreli. To je isto negde dodatni udarac. Sigurno vas je i to demoralisalo bilo. Zaista nije bilo lako. Naravno da nije lako.
jako je teško, znači čitav taj haos oko stavljanja kutija, prikupljanja kutija, i onda tetka naiđe na auto koji je polupan. To je s jedne strane i strah, nešto se može nekome i dogoditi zbog tih kutija. Znači, pokupljena su ta dokumenta koja su značila za odvijanje tih humanitarnih aktivnosti po centru grada, koje je ta ista tetka skupljala 8 dana po centru grada i obijala vrata opština, policijskih stanica da bi to bilo regulisano, ali Bogu hvala i to se završilo. Znači, tetka još nije povadila sva svoja dokumenta jer se nada da će se to pronaći, ali eto, da će Bog biti i to rešiti. Danas Vanja puni 6 meseci, je li tako? Jeste. Da. Nek vam je sa srećom, ali rekli smo borba negde tek počinje. Šta sledi sada? Od ponedeljka nam kreću analize u bolnici ovde kod nas u Beogradu koje Vanja ima. Očekujemo jedno važno ispitivanje krvi koje se šalje u inostranstvo, neki test koji je bitan za primanje leka koji Vanji sledi. Čekamo zvaničan poziv bolnice da nam se odredi datum, jer nama je u cilju da Vanja to primi sobi. Jer i oni ljudi se nisu, ja vedem da oni svi prate naše kampanje, niko se nije nadao da se može prikupiti više od 1 milion eura za 3 dana. A kada očekujete da vam zakažu termin za primanje leka, to je negde najvažnije. I kakve su procene lekara? Šta se očekuje posle dobijene terapije? Kako bi to sve trebalo da izgleda uz Božiju pomoć, naravno, i sreću da sve bude kako treba? Iskreno, o tim stvarima možemo reći tek iz budućnosti, što kada budemo otišli da primimo svoj lek, pa da se uključimo i da vam kažemo šta nam kaže lekarka koja na tome radi. Znači, mi smo u kontaktu sa roditeljima druge dece koje su tamo i koje su bile u Americi. Oni nam svi daju snagu i ohrabrenost da će dete biti mnogo bolje i da će Bog da i naše Vanje bude bolje kao i mi. Sakupljen je novac za lek. Šta je sa ostalim troškovima? Putovanje, bolničko lečenje, nega? Sav taj novac koji je na fondaciji je uračunato i bolničko lečenje i novac za lek, smeštaj, putovanje i sve što će Vanji treba. Dobro. Mnogo vam hvala što ste se uključili u naš jutarnji program. Želimo vam svu sreću. Misli su naše sa vama, pratit ćemo i nadam se da sledeći put kada budemo razgovarali da ćemo imati sjajne vesti. I šta god da treba, tu smo uvek da pomognemo koliko možemo. Hvala. Hvala.